Dobrodošli na moj kanal, ja sam astrolog Alma. U ovom videu pričam o Merkuru u znaku Vage u natalnom horoskopu. Merkur je planeta koja pokazuje način na koji mi razmišljamo, način na koji komuniciramo, vlada petom čakrom, grlenom čakrom, vezana je za naš dar govora, kako možemo da izrazimo svoje misli, a pre svega način kako razmišljamo i naravno da je bitna planeta s obzirom da je naša svaka misao povezana sa emocijom i da to zapravo kreira naš život. Dakle, kakve su nam misli, takav nam je život. S razlogom je nekome dat upravo Merkur u znaku Vage. Merkur u znaku Vage je pod vladarstvom naravno planete Venere i veoma će važno biti gde je kao dispozitor Venera. Da li je ona isto u znaku Vage, u Devici, pošto je Merkur uvek blizu Sunca. Znači, sunce će biti tu negde u komšiluku ili u Devici ili u Vagi ili u Škorpiji. Isto tako se i Venera često mota u blizini sunca, tako da ove osobe veoma često imaju, na primjer, čitav stelijum u Vagi ili je tu negde. Znači, recimo, interesantna je priča kada je Merkur u Vagi, Venera u Devici, onda su zamenjena mesta i planete se osjećaju kao u sedištu. To su skroz drugačiji tip osoba nego kada je, na primjer, Merkur u Vagi, ali je Venera recimo u Škorpiji, znači to je opet pod vladarstvom Plutona i sasvim drugačija priča. U svakom slučaju, za detalje uvek treba pogledati ceo horoskop, ali ovde pričamo o uopštenim karakteristikama Merkura u znaku Vage i prvo da napomenem koje su to poznate osobe koje imaju Merkur u znaku Vage. To je pokojni Nebojša Glogovac, koji je imao jako interesantan aspekt konjunkcije Merkura u Vagi i Jupitera. To je jedan izuzetno lep aspekt koji podiže uticaj i inteligenciju. Zatim Ana Ivanović, Nataša Bekvalac koja ima konjunkciju Merkura i Plutona i dobija Merkur tu karakteristiku škorpijsku, što ja kažem, dakle menja način funkcionisanja. Ana Nikolić, pevačica, Kristina Kovač, pevačica, Merkur konjunkcija Uran na 29. stepenu znaka Vage, Ivo Andrić, Milena Pavlović-Barili, Sonja Savić, Iva Štrljić, Mira Furlan, Dino Merlin. Znači, neki su živi, neki su pokojni, ali eto, to su ljudi koji imaju, da kažem, koje sam ja našla sa naših prostora, da su poznati i da možete da negde se uporedite da vidite kako funkcioniše u javnosti, kako komunicira i kako razmišlja taj Merkur. Veoma važna stvar za Merkur u znaku Vage jeste upravo da je to Merkur koji može da napravi novac od svoga glasa, jer su to ljudi koji moraju imati lep glas i lep način komunikacije i zapravo svaka njihova profesija može biti vezana za glas, što nije jedino pevanje. Znači, postoji milion načina gde se kroz govorništvo mogu ispoljiti razni talenti. Da li je to politika, da li je to pravo, da li je to menadžerstvo, da li je to neki posao profesorski, pravni i tako dalje. Znači, negde gde svojim glasom ove osobe mogu vršiti uticaj. Suština je da su usmereni na lepotu komunikacije i ovo su osobe koje svakako svojim načinom razmišljanja žele da naprave balans, jer Vaga je znak balansa, ravnoteže i uvek gledaju da poprave stvari u svom okruženju i da ulepšaju stvari. Tako da jako puno zanimanja zapravo imaju za balans, za ravnotežu, za pravdu. To je Merkur koji će se veoma često boriti za pravdu u društvu i način razmišljanja je da svi trebaju biti srećni, jednaki, veseli, raspoloženi, jednaki. Jednaki u smislu toga da su svi srećni, da je sve u balansu, da je sve pozitivno uravnoteženo. Tako da žele da prosto donesu pravdu i lepotu. Zanima ih umetnost ove osobe, zanima ih bilo koja vrsta literature koja je
u tom smislu privlačna, u smislu balansa, u smislu umetnosti, zanima ih moda. Tako to su sve profesije u kojima se ovaj Merkur može nalaziti, a ovaj Merkur je isto jako dobar i za partnerstvo, za brak, to su teme koje ovaj Merkur veoma zanimaju, prosto to jesu osobe koje su posvećene drugim ljudima na taj način da se slažu, da dobro funkcionišu, da unose balans u porodicu, da tako kažem, da im prija, da nisu sami i unose balans sa svojim načinom komunikacije, prosto vole da uspostave ravnotežu ako postoji svađa u porodici, ako postoji disbalans u nekom poslovnom timu. Ovo su osobe koje jako dobro mogu da vrše tu medijaciju i da popravljaju stvari, da tim bolje funkcioniše, jel? Da se svi bolje slažu. Ali, znači, ima i tog dela borbe protiv nepravde. Što se tiče načina funkcionisanja dece sa Merkurom u znaku Vage, svakako da je taj neki društveni život jako važan za ovu decu i interesovanja moraju biti kreativne, jer ovaj Merkur je pod Venerom i pod vladarstvo Venere i prosto se tu moraju uključiti kreativni hobiji i kreativni časovi će uvek više biti interesantni ovoj deci. Što se tiče te neke discipline, kažem, zavisit će šta oni vole da rade više nego šta moraju. Zato im se treba pružiti neki, kao da kažem, neka protivteža da imaju van možda škole interesovanja koja su njihova stvarna interesovanja, koja su vezana upravo za taj društveni život i koja su vezana za možda neki hobi i neku vrstu kreativnosti. Mana Merkura u znaku Vage je što uvek vaga. Znači, stalno ima mnogo opcija i teško donosi neku konkretnu odluku za promenu. Dakle, to nije mnogo hrabar Merkur po pitanju promena. Teško donosi ozbiljnije životne odluke, ali nastoji da donese pravu životnu odluku i tek tada se odlučuje na neku promenu i na neki potezi. Malo deluju pasivni sa svojim životima po tom pitanju, zato što teže da donesu, znači, tu neku najbolju odluku i za sebe i za okruženje, da niko ne bude ugrožen, da niko ne bude, što kaže, oštećen ukoliko dođe do neke promene. Tako da u tom kontekstu su previše uviđavni možda za okolinu. Isto tako, ovo je vazdušni Merkur i donosi nesposobnost koncentracije na neke suvoparne stvari koje jesu deo svakodnevnog života. Za razliku od Merkura u Devici, ovaj Merkur ne voli tu rutinu, ne voli obične stvari kojim se treba baviti u svakodnevnom životu, računi, neke analize informacije, znači suvoparno ponavljanje akcija i komunikacije. I naravno vole komunikaciju. U tom kontekstu postoji više potencijala za dobar odnos sa komšilukom i jako brinu o tom nekom svom javnom imidžu, kako će razgovarati, da budu ljubazni, da budu jako fini i vi želite da se svi sa kojima komunicirate osjećaju udobno u toj komunikaciji, da niko nije ugrožen. Jako ste dobar diplomata, gde je potrebno, znači, ubediti zapravo nekoga u neke stavove, to radite veoma u rukavicama, tako da ste u suštini dobri za pregovore, s time da, znači, nisu vam preterane reakcije, niti su vam brze misli, sve to ostavljate prostora prosto za tu neku vrstu vaganja,
ko je tu u pravu, šta je prava stvar, za razliku od opozicionog Merkur ovnu koji odmah skoči nekome, vadi oči, ono kao nisi u pravu i tako dalje. Znači, ovaj Merkur u vagi sačeka pre nego što će odlučiti ko je u pravu i mislim da je to jako teško kada imate Merkura u vagi, kada treba vi da nešto promenite u svom životu, ali je jako, jako korisno za okruženje. Mislim da je jako prijatno imati vas u okruženju sa vašom bojom glasa, sa mekoćom razgovora i nažalost ovaj Merkur u znaku vage veoma često zbog prosto nekih životnih iskustava razvije i manipulaciju putem govora. Dakle, skloni ste lažima, ponekad belim lažima, da biste ulepšali stvari, a ponekad i malo više od belih laži, tako da je dobro da se čuvate te manipulacije, jer to jeste vaš talenat da izgovorite neke lepe reči, ali ipak se zadržite na tome da to bude iskreno, da bude od srca, da ne bude kompliment koji delite samo zato što se uvlačite nekome. I jako je važno za vas da budete povezani ste jako za porodicu, za familiju, za partnera, jako vam je važno partnerstvo, da delite sa nekim način razmišljanja, da dajete nekom podršku i da neko daje vama podršku, tada se osjećate kompletno, mentalno kompletno i može se reći da vam je jako stalo do tuđeg mišljenja i komentara, pa u komunikaciji često i tražite ta tuđa mišljenja o nečemu i razmišljate previše ponekada o tome šta drugi misle o vama zaista. I za ovaj Merkur je veoma važno da sve što radi, da istovremeno ugodi i svima u okruženju uglavnom, što baš i nije uvek moguće. Veoma često puštate da drugi donose životne odluke umesto vas. Dakle, taj mentalni sklop kao odluči ti o mom životu nije baš uvek povoljan za vas lično. Veoma često krijete zapravo svoje pravo mišljenje i krijete ono što bi možda trebalo reći otvoreno, sa nekim šarmom, slaganjem, pokrivate pravu istinu, da ne biste ulazili u konflikt, iako je zapravo znak vage stvoren za tu neku vrstu, da kažem, debate, šta je pravo, ali vi ste spremni da iznesete argumente na jedan fin i pristojan, neagresivan način u svemu i to neko može koristiti i protiv vas. I ljudi vas često podcenjuju po pitanju inteligencije upravo zato što ste takvi, znači što krijete svoju inteligenciju sa svojom finoćom i sa potrebom da budete ljubazni, da budete fini, pristojni. I mislim da sve što radite brinući se o svom okruženju i što se tiče vaše vožnje, vodite računa o tome što mnogo razmišljate o raznim stvarima, budite više koncentrisani i prisutni u saobraćaju, oprezni po tom pitanju. I što se tiče nekog daljeg obrazovanja tokom života i vaših interesovanja, uvek gledajte da ispratite svoje srce, šta je to što zaista volite, u čemu uživate, šta vas mentalno pokreće, zadovoljava i morat ćete da vodite računa da vas ponekad drugi ljudi ne pregaze zato što podcenjuju prosto neke vaše kvalitete jer ih ne iskazujete agresivno, nego ste
previše fini i previše uviđavni. Eto, toliko o ovome Merkuru. Meni se svaki Merkur sviđa i ovaj mi se jako sviđa jer je pod dejstvom Venere, naravno. Pozdrav!